dobrodošli u još jedan moj novi video i današnja tema videa je favoriti Maja. I sada ću da vam pokušam šta sam ja to sve kupila i potrošila za mjesec maj i šta vam preporučujem, a šta ne. Prva stvar je ovaj parfem, Si. Ovim parfemom sam oduševljena. Ovaj parfem, on fenomenalno miriše, oduševljena sam. Kupila sam ga u jednoj parfumeriji u Njemačkoj i on ovako izgleda. Za miris stvarno sam oduševljena. Evo kako izgleda. To je prva stvar s kojom sam oduševljena. Znači, ukoliko imate mogućnost, kupite ovaj parfem. Nećete se pokajati, verujte mi, jer je ono fenomenalan je. Druga stvar je... Druga stvar su ove naočare. Ne znam tačno kako se ovo čita, ali piše D i G. I ovakve su naočare, ono fenomenalno izgledaju. Ovdje ima i ovo belo. I sjajne su i ovako izgledaju. Znači, ove naočare mi se sviđaju i možete ih nositi. Sljedeća stvar je još jedan parfem, to je ovaj Black Opium. Kao je ova koja izgleda. Izgubila sam mu ovo ovdje što se gore stavlja. Evo ova koja izgleda. I ovaj parfum isto predobro miriše. Znači, zadovoljna sam ovim parfumom isto toliko koliko sam i ovim Sim. Znači, ovo su moji favoriti. Znači, ove parfumi, znači, oduševljena sam njim. Sljedeća stvar je lak za nokte, Gabrini Elegant, on je ovako u ovoj crvenoj boji, u broju 1. Ovaj lak se brzo suši, znači, na noktima i prelepo izgleda, ukoliko lepo nalakirate nokte, sjajno izgleda. Sljedeća stvar je ova Essence maskara Lash Princess, koja ovako izgleda, znači ima ovdje ovo srcu linca, ovdje slovo E, i vidite kako lijepo izgleda. Ovu maskaru ste vidjeli u jednom mom videu, koji će kasnije, on se već otprema, te video, znači danas ću da postavim dva videa. Odgledajte oba, nadam se da ću vam se svidjeti. Onda ovo Labello Original, koje ovako izgleda, ono baš hidrira usne. Ima prelepu hidrataciju na usnama i baš hidrira usne. Kao što ste već vidjeli, ja sam skoro potrošila. Ovo Labello sam kupila u DM-u, košta oko 199 dinara. I ovako izgleda. Onda ova iz Pharmacy Natural Hand Cream, 75 ml. Ovo je krema za ruke sa mirisom ruže. I ovom kremom sam oduševljena, ovo je najbolja krema koju sam do sada probala, ono za ruke. I zadovoljna sam ovom kremom. Kao što vidite, ja sam je već potrošila, kada sam je kupila bila je 90 dinara, znači u Pharmacy su mnogo stvari jeftine, znači uopšte nisu skupe, a imaju ovako sve lijepi miris i sve ono baš dobro. I ovako mirišem, ona prelepo miriše, znači ova krema možda bude u giveaway-u. Ukoliko nekog zanima više informacije o ovoj kremi, nek mi se javi u komentarima ili na Instagramu.
ili u komentarima ili na poruke u Instagramu. Pišite dole u komentarima ukoliko nekog zanima i da li želite da ova krema bude za giveaway. Giveaway ću da napravim za 200 subscribera. Kada budem imala 200 pretplatnika na svoj kanal, napravit ću giveaway. I ako želite da ova krema bude u giveaway, pišite u komentarima. Onda imam ovaj Artidekto sjaj za usne. Videli ste ga u prethodnom videu. I on ovako, kao što sam rekla, on fantastično miriše na neko voće, ali ne mogu da vidim šta je to. I kao što vidite, pink, znači roza boja, moja omiljena. Ovako izgleda ovaj sjaj. Ovim sjajom sam zadovoljna, znači oduševljena sam. Evo, on ovako izgleda. I zadnja stvar ovog meseca je nešto što ima mnogih youtuberki kao što su pričale o ovom, što ćete sada da vidite. To je Marija Žeželj, Andrea i Vavana. Vanja, znači Vanja Velić, ona je pričala, a to su, šta bi drugo bile nego svetleće patike. Kao što vidite, ja sam ove patike kupila i pre Vanje, znači prvo sam ih ja kupila od Vanje, prvo ih je kupila Marija, pa Andreja, pa ja, pa Vanja. Kao što vidite, ovom jedna nema baterija, a ova druga ima. I kao što vidite, ovu posle ću da ih napunim, znači ima ova crvena, zelena, plava, ova kao žuta, onda kao plava, onda ljubičasta, onda kao neka plava, koja oko ima ova i ovako svetljenica, ovako samo. Onda imaju boje same da se menjaju, kao što vidite. Ovako to izgleda. Evo. Moram pokazivati ovu jednu jer mi ova nije napunjena. I imaju ovako same da se menjaju. To je to što se tiče ovog videa, lajkujte, širite, komentarišite i vidimo se u mom sljedećem videu. Ćao!